Vrlo jasno sam izdao stav Demokratske stranke da podrška evropskih zvaničnika evropskom putu Srbije ne sme da bude podrška stabilokratiji nakaradnoj kakvu je uspostavio Aleksandar Vučić u Srbiji. Stabilokratija kakva danas postoji u Srbiji ne donosi ni stabilnost, ni demokratiju. Osnovne ljudske vrednosti su ugrožene, demokratija kao takva je ugrožena, institucije sistema ne funkcionišu, a zemlja se nalazi u ekonomskom kolapsu.